Nijedan dokaz nijako ga ne uhvatiš na licu mesta. Čak ja, koliko znam, vi sigurno znate da kad su pokušali bebu da ukradnu s onim kolicima, da kamera koja je snimala od menjačnice, komesarijat za migrante je rekao, nije dokazano da su to oni. Znači, dok nekoga ne uhvatiš na licu mesta, nijedan dokaz nije da su oni. Ali, samim tim, pošto borave, Mile dva puta ih zatekne u ovim prostorijama, znači oni su unutra. Ja ih nisam ubacio unutra, sigurno su ušli. Vi ste zatekli njih unutra? Ja sam ih lično zatekao. A bile su zaključane vaše prostorije? Bile su zaključane, pa oni ih obijaju, pa ih mi menjamo uloške, zaključavamo, uloške, ali brava. Sad su nam trenutno 3-4 ubivene. Ako hoćete dokaz, drugi dokaz, dođite sutra sami, sad znaju da ste došli novinari, pa se svi povukli. Dođite sutra u bilo koje vreme, prepodne ili popodne, i vidjet ćete veliku koncentraciju migranata ovde gde dva sad sedimo, ispred stepenice i dole gde je Kotalica, tu su napravili klub za igranje dece.